Jakir je spreman, veličanstvo. Potporučnik Antić je na službi. Ajdemo. Ti dobro otvori oči, a ja neću dugo. Rastužio moje lepe oči, a? Šta se desilo, grlice? Da te nije neko uvredio? Ne, Šeri. Nije mi ništa, nego onako. Hoćeš da ti spremim večeru? Neka. Ako imaš pivo. Doneli su, hajde. Ajde, Šeri, osmehni se. Uskoro ćemo slaviti pobedu. Nemaš razloga za tugu. Šeri. Šeri, bolan, ti si tako vesel. A ja? Ja te, Saša, čekam. Čekam te i nikada te dočekam. I uvek ću te čekati. I kad me budeš sasvim zaboravio, ja ću te čekati. To je moja sudbina. Srećo moja. Srećo moja. Gubice moja. Pa ti si kao neko dete. Ajde, strpi se još samo malo. I nemoj plakati. Grlice moja. Rajska tico moja. Nećeš ti mene još dugo čekati. Kunem ti se. Evo, kuneti se kralj Srbije. Duše.